Još jednom vam želim dobrodošlicu u nastavak vesti o ovom velikom događaju. Ovo je rekapitulacija događaja koji su se odigrali u posljednjih 8 časova. Kao što ste vidjeli ovdje na našem ekskluzivnom snimku koji je napravljen kućnom videokamerom za slepići bljesak u centru grada i okolim područijem, očigledno je projektovan u svemir. Bljesak dolazi iz zgrade preduzeća TKII, pored koje se nalazi naš dopisnik Alex Karlin. Da, Dwight. Ovdje je napeta situacija ispred zgrade TKII. Ponovo se dešava ista stvar. Što za boga? Da li je ovo neka najava invazije vanzemaljaca? Ili je ovo kraj života kakvog mi poznajemo? Vratili su se. Ne ponovo ovo mesto! Došli smo kući! Jupi, uspeli smo! Mua, mua. Gore glave, momci! Izgleda da smo poveli sa sobom i neke priveske! Pravilo broj 1. Nikad ne primaj stopere! Ne. Ne pomerajte se. Ostanite mirni. Vratit ćemo vas u vaše prirodno okruženje. Kakvo je ovo ludilo? Gdje su naši ostali ratnici? Fugitoid! Držite ga! O Bože! Pucajte! U zaklon! Zabava za dobrodošlicu! Stvarno nije trebalo! Ne, stvarno nije trebalo! Omirite glavnu podlogu. Stanite. Učitelju Splinter! Oni nisu naši neprijatelji. Ha? Učitelju Splinter! Sinovi moji, i meni je drago što vas vidim. A, molim vas, moja kičma. A. Hoću da vas upoznam sa nekim prijateljima. Mislim da ste se već upoznali sa čuvarima. Njih dvojica su me pronašli posle bitke sa sekačem. I doveli me ovdje. Ovim blagonaklonim bićima koje su mi spasla život. Ovo je moj dobar prijatelj, gospodin Mortu. Mortu, ovo su moji sinovi. Hvala ti što si spasao našeg senseja. Ali, ko su oni? Šta su oni? Oni su utromi. I njihova priča je neverovatno vezana za našu. Tekućina koja nas je mutirala je bio nusproizvod njihovog eksperimenta sa ovom transmisionom spravom. Dakle, hemijski sastav tečnosti je prouzrokovao međudimenzionalno podizanje neesencijalnih čestica. Ali, mi smo bili transportovani i kako smo se vratili ovamo i šta? Sve ću vam objasniti, prvo moramo da završimo neki posao. Da vratimo ove uljeze. Ne razumem. Učitelju Splinter, ovo je doktor Hanikat. Moram da se izvinim zbog svog trenutnog stanja. Ovo mehaničko telo je rezultat jednog pisanog događaja. I tako sam dospeo ovdje. Vidim da su moji sinovi imali uobičajenu količinu nevolja u ovih 8 sati koliko su bili odsutni. 8 sati? Nismo bili ovdje 3 nedelje. Možda ja mogu da objasnim. Međudimenzionalno putovanje ne utiče samo na osnovne zakone tridimenzionalnog prostora, nego i na tekuće stanje vremenske mehanike. To je tako cool. Da, kad bi imalo i malo smisla. Šta se dođevala ovdje dešava? Prijatelje moji,
Od sada među nama nema više tajni. Pratite me, počet ćemo od samog početka. Se krenite. Socijalno sam je da očisti područje. Hajde, hajde! Vratio sam se. Već sam gledao ovaj film. Stvarno, neće nešto iznenada valjda da nam iskoči iz grudi, a? Ovo je komora proročanstva, mesto gde naša rasa dostiže najviši nivo zajedništva. Gde više umova ulazi u jedan zajednički um deleći svoje životne iskustva. Unutar ove mreže moći ćete da podelite svoje životne priče. Znate, ne mogu da se setim ni jednog jedinog filma naučne fantastike gde je mreža bila dobra stvar. Sve ću vam objasniti. Molim vas, uđite u mrežu. Fascinantno. Samo malo sa strane, molim vas. Pripremite se da postanete jedinstvo sa duhovnom memorijom Utroma. Neverovatno, tehnički. Ovo se samo dešava u našim mozgovima i svi simultano delimo iskustva. Wow, batice! Nalazimo se na svemirskom brodu Utroma! Časni navigatori! Vaš put je ispravan i istinit kroz beskraj prostora i vremena. Primite blagoslove navigatora! Učitelju Splinter, tvoj prijatelj Mortu je kapetan. Dobro. Neću ni da vas pitam o mozgovima u posudi, gospodine Mortu. Gospodine Mortu! Momci! Ej, praznoglavi! Dobro, neka vam bude. Uobraženi Utromi. Majki, sve je ovo istorija Utroma. Sve se ovo već desilo. Mi to samo doživljavamo u našim mislima. To je kao da gledamo film u našim glavama. Ali izgleda tako... stvarno! Oh, šta se dešava? Ako je ovo film, možda prelazimo na sledeću scenu. Ove sigurnosne mere su zaista jadne. Nikada nećete moći da me zadržite. Konačno smo uspeli da te uhvatimo nakon stotinu godina traganja. Nećemo da izgubimo najokrutnijeg kriminalca koji ikada postojao. Ja ću da pobegnem i sve ću da vas uništim. To vam obećavam. Teške reči, mali prljavi stvore. Teške reči, mali prljavi stvore. Hej, sviđa mi se kako ovaj Mortu razmišlja. Juhu! Ej ti, mali ružni Utromu! Michelangelo, ne bi trebalo da iskušavaš sudbinu. Ali učitelju Splinter, uvek si govorio da trebamo da kažemo istinu. A istina je da je ovaj gospodin jezivi zaista ružan. Nije u tome poenta. Ej, pogledajte! Prolaze blizu zemlje. Kapetane, zatvorenik je pobegao. Izveštaj službe bezbednosti. Zatvorenik napada. Mi smo... Opasnost. Gubimo energiju. Motori prestali da rade. Naše misli postaju mračne. Ćelija po ćelija. I mi smo izgubljeni. Dođavol, vi imate kontrolu nad mostom. Obezbeđenje, iznesite mi sve detalje. Nadam se da se ništa loše neće desiti ovim momcima. Nekako počinju da mi se sviđaju. Šta god da se desi, to je sada prošlost, Rafe.
Zatvorenik je veoma spretan. Vidiš, uvek udržim svoje obećanja. S Bogom, kapetane. Stavi kursar prema ovoj neobeleženoj planeti. Mi smo utromi, mi smo jedini. Nećemo propasti, nećemo propasti. Ovo je samo film, ovo je samo film! Mi ćemo poginuti! Da verujem da smo svi u jednom komadu. Zapamti, ovo je samo sećanje, iluzija. Reci to mom stomaku. Izgleda da će pokušati nešto. Momci se i dalje ne javljaju na komunikatore. Nema ih već više od 8 sati. U redu, vreme isteklo, idemo tamo. I šta ćeš da uradiš, Casey? Oko 100 čuvara se nalazi između njih i nas. Najbolji način da im pomognemo je da sedimo smireno i reagujemo samo ako bude potrebno. Znam, ali to ne mora da mi se sviđa. Moji prijatelji i časni navigatori, svi smo na sigurnom, ali je naš brod uništen. Milioni svetlosnih godina nas dele od naše divne planete. Nemamo dovoljno materijala za popravku broda. Ne možemo da se vratimo na našu planetu. Ne. Kako će da se vrate kući? Kapetane, iza sledećeg brežuljka se nalazi jedna građevina. Ovo je Japan. Feudalni Japan, 11. vek, kako mi se čini. Imam samo jednu reč. Wow. Ne mogu da verujem da smo ovde. Da vidimo rodno mesto Bushida i ninđice. Ej, momci! Pogledajte! Nalazim se u filmu o samurajima. Ne možeš ništa moćnom Roninu Michelangelo Sanu. Ja sam olujno more. Ja sam razarajući vetar. Michelangelo, pokaži malo poštovanja. Žao mi je, sensei. Oh? Da, ali definitivno ću da ispoštujem ovaj doručak. Ovde postoji neka pouka, ali suviše uživam u ovome da bih mogao da je se setim. Ukratko, kapetane. Zaključujemo da je tehnologija na ovoj planeti isuviše primitivna da bismo mogli da izgradimo leteće vozilo. A kamoli međuzvezdani brod ili hipersvemirsku transmisionu spravu. Tehnologija jednostavno ne postoji. Još uvek ne, ali mi možemo da sačekamo. U redu, jedno pitanje. Koliko dugo ovi momci žive? Oni će da čekaju vekovima da bi izgradili brod i vratili se kući. Mislim da su upravo to uradili. Prelazimo na fazu 1. Hmm.
od naše tehnologije koju smo uspjeli da spasemo nakon pada. Dajem vam EXO odelo. Sa odgovarajućom odećom, ovo će nam omogućiti da se neopaženo krećemo među ovim ljudima. A, znači, tako su uspjeli da razviju ova robotska tela. Neverovatno. Mislim da je test sa terena u redu. Zadovoljavajuće, veoma zadovoljavajuće. Testiranje je završeno, prvi izlazak je potpuno uspeo. Ovo je zamka, pazite! Da, šta je? Ti? Kakva divna igračka. Hoću da se igram. To je onaj zli utrom. Nekako sam se nadao da nije preživeo onaj pad. Znam da se ovo davno dogodilo, ali ja sam se naljutio upravo sada. Ovo je bilo beskorisno. I šta sad? Vreme prolazi. Mnogo vremena. Šta se dešava? Da li vidite ono što ja vidim? Podsećena sekača. I suviše podsećena sekača. Ali to je nemoguće. Ninja, napad. Sve uništite. Ovo je svrha ovoga. Ne želimo ovo zlo. Došli smo u miru, ali ćete otići u komadima. Nemoguće da je ovo naš sekač. Ovo se dešavalo pred 700 godina. Ovo mora da je sekačev predak. Moram da priznam da je ovo veoma intrigantna sprava, gospodine. Zaista moramo da razmenimo kosmolateralne jedinice jednoga dana. Majki, vrati se. Ne prilazi mu isuviše blizu. A, ne uzbuđuj se, Leo. Kao što si mi rekao, ovo nije stvarno, sećaš se. Hej, Rugobo! Lepo spavajte, glupe nakaze. Šta se? Naše oružje nestalo je. Ili bi trebalo da kažem, ružno sanjajte. Šta se događa? Ne razumem. Nešto je krenulo naopako. O Bože, Michelangelovi vitalni znaci postaju kritični. Ovde Stockman. Sve je završeno. Prelazi na fazu 2. Majki! O ne! Michelangelo. Zanimljivo, uhvatite ta čudna stvorenja. Mogu da nam koriste. Michelangelo je potrebna pomoć, teško je povređen. Neko mora da je promenio nešto u programu. Svejedno, u njemu smo do grla. Ova stvarnost nije više virtualna stvarnost.